Mi znamo što rade vaše omiljene estradne ličnosti i rado ćemo te informacije podeliti sa vama. Stoga odložite daljinski upravljač i uživajte u narednih nekoliko minuta, jer počinju estradne vesti. Nakon dugog iščekivanja, Emina Jahović i Edita Aradinović konačno su predstavile novu duetsku pesmu koja nosi naziv Dobro sam. One su snimile i video spot koji upravo gledamo. Jahović objavila je prvu duetsku pesmu sa svog novog albuma X7, koju je snimila sa Editom Aradinović. Pesma Dobro sam je samo nekoliko dana nakon izlaska već zauzela 6. mesto u trendingu na popularnom video servisu YouTube-a. U pitanju je prvi singl sa Emininog novog albuma na kojem se ukupno nalazi 8 dueta. Za svaku numeru izaći će i video spot. Tekst i muziku za ovu pesmu pisala je upravo Emina. Numera Dobro sam odiše stilom 80-ih godina. Prva je koju je Emina Jahović napisala i zbog toga je rešila da baš sa njom započne promociju svog novog albuma, koji publika sa nestrpljenjem iščekuje. Tu sam odmah videla Editu, jer je ona trenutno u tom fazonu i skroz joj odgovara s obzirom na njenu boju glasa. Ovo je vedra i ljubavna pesma. Ima i sete, ali je vedra, to je najvažnije, izjavila je pevačica Emina Jahović. Poslušajte novu duetsku pesmu Emine Jahović i Edite Radinović, Dobro sam. Dragi gledalci, u današnjoj emisiji na telefonskoj liniji razgovaramo sa Slađom Allegro. U životu moraš da znaš, da dobiješ koliko daš, nekad samo moglo je sve, ali kad je dosta, dosta je... Slađo, pre svega dobrodošla u Estradne vesti i ono što ću te prvo upitati jeste kako si i kako provodiš ove dane s obzirom da su zbog loše epidemiološke situacije svi nastupi otkazani za sada. Pa da me neko ne shvati pogrešno, ali ovo ludo vreme ja ga ipak provodim sjajno sa porodicom i nekako u neku ruku moram da priznam da mi je i dobro došlo. Jeste malo previše, već postaje previše koliko ne radimo, to jest ne nastupamo. Malo se odužilo, moram da priznam, ali eto, gledam nekako da gledam na stvari sa ipak neke vedrije strane. Hvala dragom Bogu, svi smo zdravo i dobro, a to je ono što je za mene najvažnije. Mislim da svakom treba da bude najvažnije. I eto, nadam se prosto da ćemo svi u jednom trenutku izaći iz ove cijele situacije koja nije ni malo lepa ni prijatna i da ćemo nekada gledati na ovo kao nešto što se davno dogodilo i da će nam biti nekako iza leđa. I mi se nadamo da će se ovo brzo završiti. Ono što također moram da te pitam jeste da li u narednom periodu planiraš da nas obraduješ možda nekom novom pesmu? Obzirom na celu situaciju ne radimo ništa novo po planu pesama i spotova. Poslednje što je izašlo je pesma Svejedno, koja je baš izašla na početku cijele ove situacije, ja mislim negde u martu ili aprilu, čak mesecu. Posle toga je izašla je prelepa balada koja prati priču romana Vesne Dedić i moram da kažem da sam jako ponosna na celu tu saradnju sa celom ekipom i drago mi je što sam se našla u toj priči. Za sada ništa ne radimo, lenčarimo, iskreno rečeno.
trudimo se da, eto što se kaže, da ovo vreme koje smo dobili nekako, ako mogu tako da se izrazim, da ga koristimo na pravi način i da radimo možda neke stvari koje smo možda i zapostavili. Ja sam se bazirala samo na porodicu, viđam se sa ljudima koje sam možda negde zapostavila nepravedno. Trudim se da od jutra do mraka, koliko je to moguće, provedem sa svojim ćerkom. Šetamo, družimo se, gledamo crtane filmove, pevamo, kuvamo, spavamo, jedemo i trudimo se da iz svega ovoga izvučemo ipak nešto pozitivno. Ne radimo ništa po planu pesama i snimanja, ali to ne mora da znači da nećemo nešto snimiti uskoro. Ali opet kažem, obzirom da smo ona ekipa što ne radi ništa na silu i podmoranje, čekamo trenutak pa da imamo u pripremi neke nove pesme, ali čekamo taj trenutak da naš producent odluči kada je najbolje i prosto da da to zaobličimo i da možda eto obradujemo publiku, ali ja se nadam da se publika ne ljuti što smo se malo ulenjili i da nam je u ovom lošem periodu sve oprošteno. Trudimo se eto da budemo sa njim u kontaktu na društvenim mrežama. Ja sam zaista prisutna na Instagramu i Allegro kao Allegro na Facebook stranici. I eto tako se na neki način družimo, ali eto nadam se da će sve ovo uskoro da bude prošlost i da ćemo nastaviti tamo prosto gde smo stali. Kada si već pomenula druženje sa publikom, bliži se nova godina, pa me zanima da li će biti radna, ukoliko naravno situacija to dozvoli, ili će ipak biti u krugu porodice sa najbližima? Mi smo kao i svake godine već odavno bukirali, kao što bi mi rekli, nastupe za novogodišnje praznike. I ovog puta je to Beograd. Dao Bog da se sve to realizuje i ostvari i da se svi skupo družimo za novogodišnje i božićne praznike. Ja mislim da bi to našem narodu jako valjalo i prijalo, da svi zajedno pevamo i da se družimo, ali eto, opet kažem, neka je samo zdravlja i da sve ovo prebolimo što pre i što bezbolnije. Ako se to ne bude dogodilo, ja ću naravno biti kući sa svojom porodicom, gledat ću da se eto okupimo svi skupa, i moja sestra i njena porodica i kumovi, i da svi zajedno dočekamo 2021. Ja se iskreno nadam bolju, lepšu i zdraviju. To bi zaista bilo lepo i mi se nadamo da će se ovo brzo završiti i da ćemo u narednom periodu slušati nove pesme i naravno pevati na koncertima. Slađo, hvala ti mnogo na ovom uključenju, želimo ti od srca sve najbolje i naravno vidimo se uskoro. Još jednom veliki, veliki poljubac i pozdrav prvenstveno tebi, svim gledalacima sjajne DMSA televizije. Živi i zdravi bili i da se vidimo što pre. Veliki poljubac od Slađe Aleksa. Nakon najnovije doze aktuelnosti sledi uživanje u našem muzičkom programu. Do narednog gledanja vas pozdravljamo i želimo prijatan ostatak dana. Doviđenja!